E, pa dobro, Mare, hvala ti na ovom prilogu. E sad, Munjo, Munjo! Muzi Konza. Zašto voliš toliko Zemun? Nemam pojma, brate, rođen sam u Zemunu, naterali su me i tog trenutka više nisam smio da ne volim. Nemam pojma, ne znam da nekako... Znači, nisi klasični Zemunac, to je najsmešniji klasični? Kod tebe. Klasični, da. Pa znaš šta, ovaj Zemun je kao neko selo, čoveč. Bar kad sam ja bio mali, sve su bile kuće, znaš, nije bilo tih nekih zgrada i urbanizma, ono, više bilo turbanizma nego ono. Uglavnom, kako se zove, ne znam tako, tim ulicama Zemuna sam hodao dok sam bio mali i nastavio sam da hodam. Mislim, posle sam vozio auto, ali okej. E, izvinite, režije, imate 3-4 slike, DJ Munja slike piše po krivalice. DJ Munja. Jel ti neke golotinje, samo da zažmurim? Potuše, potuše. Ono, piše 18 da zažmurim, zato što nešto gledam. Nije ni to, samo si džimla. E sad, kad se vratimo na tebe iz tog nekog vremena tvojih početaka. Kako je Munja počeo? Početnik sam bio kod Kobaza. Ja znam kad će bude golotinja. Izvini, morala sam. E, ovo je bilo rađeno za Exit, neki preview party u nekom... Ovo je ne znam gde je. Dajte onu prvu fotku opet, molim vas. Sad će krug gledati. Evo, duša, to je to fotka. Dajte onu prvu, onu... Najveći je. E, to. Vrate, stavio. E, a ovo je bilo sa Željkom Dupalom, kako se zove, nešto čovjek što je bilo za motore. To smo išli u neko Prokuplje, gdje je bilo nešto 5-6.000 ljudi, neko, ono. I sad će Dušan, eto je ta žurka, Dušan Kadičanin, on je organizao, to je kad si mi pitala ono za Exit, ja pozabaroljam pola stvari, ali tu sam bio lepi mršav. I da, ovdje smo, u stvari, na ovoj Makedoniji, kad sam radio sa Sonic, pred 7.000 ljudi u nekom Skoplju, ono. A, jest? Jeste, majke. I tu ima jedna anegdota, kako se zove, pošto je bio DJ Šanjika, Antal Šandor, moj burazir iz Novog Sada, puštili smo sa Sonic i onda jednom trenutku, kako se zove, pustila se CD na nekom njenom numeru i konzumirala na čudne travke i kako se zove, kada je završila set, Antal Šandor je prišao neprimetno i namiksao tu istu pesmu sa drugog gramofona i pustio. I onda je Sonic došla, orako mene zagrila i kaže, you smell good. Ko dobro smrdi, što je taj lovo stvari da kaže. I onda je ovako, ona podigla ručicu sa gramofona i pesma je nastavila da ide, a ona je ostala ovako. Eto, to je taj. Brate, ja sam... Jedan aplauz, moram. Zamislio sam sve. Bravo, moj. Kasu, kada je zapravo počelo kroz grad da se priča o Munji? Nikad. A ja i pa sam kroz grad da je pa nevako nikad. Krajem 18. veka. Tako nekako. Stvarno, šta je Munje predstavljao za ovaj grad, da ne priča, on sad dođe, hoćete li ga ne falite ovog čovjeka? Ja mogu da kažem ukratko. Sad, bez zezanja, Munje je zaslužio nacionalnu penziju od ove države. Hvala. Jer je bio, bez šale, među prvim DJ-ima u pravom tom smislu reči. Znači, da je razumeo muziku, da je imao strašno širok dijapazon muzički, tehniku, sve to što je radio, stvarno je radio pre nego što je to bilo mainstream čak i u svetu. Znači, kako se ta kultura DJ-stva razvijala u Njujorku, Londonu, Berlinu, tako se razvijala i u Beogradu i mi stvarno treba da budemo srećni, barem evo mi, ja, Koba, svi DJ-i kasnije, što smo imali od koga da gledamo i imali smo primer, stvarno, Munja je bio na neviđenom nivou tada, kao što i danas, naravno, ali stvarno respekt u 80-ih, šta je on već radio, malo ljudi u svetu je tada radilo to, tako da... Dobro, ajde, mogu ja da kažem sad, iz moje perspektive, znači, ono, bukvalno, kad sam bio klinac, ne znam, Keve Ćale su imali neku kolekciju ploča kod moje pokojne bake i tamo sam to nešto drmdao kao zezao se s njim i bilo mi uvek to interesantno, ta samsara kao krug koji se pokreće, ono, znaš, kao u lup, kao neprekidno mi je, i u nekom trenutku, kad je bio onaj film Street Beat, Breakdance, Footloose i ta cela plejada filma, 83. četvrte, kad li već, bilo mi to mnogo interesantno i odatle smo mi te informacije prikupljali, upijali, šta ja znam, i onda su krenule te neke prve break žurke, takmičenja i ovo i ono. I tu su neki moji početci. Bilo mi je fascinantno i privlačno u onom filmu kada Ice-T u breakdance-u repo i onaj DJ, znaš.
I to me negde kupilo, i šta znam, brisao sam staklo na pumpi da bi kupio prvi gramofon, miksetu i ritam mašinu. Ja s Igorom Alešićem smo u srednjoj školi otišli i prošvercao sam ritam mašinu zalepio na leđima. U Sloveniji su nas na granici pipkali kao šta je ovo. Svi su kupali neku odeću, ja kupio ploče, ne znam šta je još. Electric. To. I ne znam, i onda posle tamo negde krajem 90-ih, zapravo početkom, ne izvinjam se, početkom 90-ih, krajem 80-ih, Srđan Anđelić, Mjehur, Ubica. Da, Mjehur Ubica i cela ekipa sa B92 organizuje tu rap listu ponedeljkom koja se odvijela, a mi smo već imali tu neku demo grupu, ne znam sad da li treću, četvrtu, petu u gradu, Crno-bela veza. I na kraju bili su Budweiser, Basadžija Div, Who is the best and great M, znači sa Maronijem, MC Best. I bez kaucije, sad izostavit ću još nekog sigurno manje više neke poznate i nepoznate grupe, Zdravko Čolić, Crvena crvljiva jabuka i DJ Kobaz u njoj, kako se zove. Jelem, znači, tu se oformila neka kao ta, ajde kažem, drugi talas tih rap demo sastava. Munjo, recite nama, se bavio sportom nekim, plivanjem, karateom nekim? Ne, karate nikad. Ni ja tebe, ali ne. Ne, trenirao sam veslanje nekih dobrih 3-4 godine, ne znam ja. Od 7. razreda osnovne škole do 3. srednje. Pamtiš neku rekreativnu nastavu? Pamtim, da, setio se, ovo što ćete mi pitaš, kad se kupuo na Plitvičkim jezerima, kad sam uskočio u osnovne škole. Da. Da, to je živa istina. Jesi vidio svašta nešto imao u suljici? Ne, ne gledam, uopšte, držim ovo samo da vide gore da nešto radim. Poliram. Da dobiješ tuplicu. Šalim se, ima ovde svašta. Munjo, izvini, malo sam ti presekao, brate, priču, jer te, bra, imamo još 20 minuta do kraja. Zato sam i ubrzo. Posljednje emisije u sezoni. Znaš, a trebamo posle sedano svi ovde naked, ono, da. Munjina priča je toliko široka da bi trebalo jedno 5 specijala. U suštini, 5, 6, 7, 8 specijale. Hvala Bogu, dio je tima, tako da, ono, tu smo i dalje pričamo. Zanimljivo je kad Munja krene. Jes. Ima neki lep način. Ima, ima. Pričanja. Ali, brate, ovo kad je izašlo slike, 187 slike sada. Njena blizina je nada. Ma, brate, kad sam vidio ovde Marka, brate. Ono, Šorcić neki nešto, kad je krenuo da mu ga daje, ono, ramenima. I zato slika je... Čovječ. Jel imamo? Da, da. Uuu, kako je strava, tako izgleda mačka u kanđama lava. Da, da. Wow, vidio što da... Nova mala spremna stoji tu, oči trepću dok ti šminkaju, spreman za nju. Najbolji deo filma čuvam, samo za nju. Koliko mi žena prođe kroz aparat, evo je tu. Prvi brec se vidim na drhte njene ruke, ima tremu, hajde šta stojite tu. Želim da sija, dajte kremu, mala je boginja mit. Drugi snimak kreće bolje, nijedna glava mi ne spava. Eto za rad, nove volje, nova poza, oprava gore. Bezobrazna budi zamisli da sam neki glumac, što za tobom ludi. Daj grudi mi pokaži, fotoaparat to traži. Kad si dotle, došla ni intestin, ne laži, lezi na leži.
leđa. Pogledaj me pravo, gledaj u oko moje malo, ono ti samo kaže zdravo. Zdravo? Ono ti samo kaže zdravo. Za nju slikanje je stvarno sve, a to je moj put do nje. A ja znam da što spremna je da bi dobila slike. Ona zna isto što i ja, da na kraju mora da se da, ispred veća da se uvija. I da bi dobila, da bi dobila i dobila je. Slikaj, hajde slika je sada, njena blizina je nada, da na kraju dobit ćeš sve i zato slika je. Slikaj, hajde slika je sada, njena blizina je nada, da na kraju dobijaš sve i zato slika je. Stepenice hodnika mnogo ima, ljudi na vrata ulaze, izlaze, to ih prima, ko to snima. I šta je to što oni uvek traže? Oni bi hteli da su blisna fotoaparatu draže, da gledaju, dodiruju okom objektiva. Bretelu suci polako, ona mora da pliva. Jedan snimak, dva, nova garderoba, nova proba, novi modeli svaki dan, u svako doba. Slikaj, slikaj, hajde slika je sada, njena blizina je nada, da na kraju dobit ćeš sve. Zašto ne pravite spotove ovakve, vi novi napredni izvođači, recimo? A ne, imaju devojke, brate, znaš, pa ne. Kako mogu to vezi? Pa jevi, zauzit ću. Što sam plaćuju, pa su bilo. Pa, reci kakav spot, reci kakve žene kakav i sve spot, ovo, kako ovo izgleda. Te praviš, potpuno ono je bilo slika i ono slika i fotoaparatom, nema sad ovo, to kao tap, tap, tap. No. Tap, tap, tap. Ma to je. Sve u full urađeno, donali ste djakuzi. Kako bilo da snimaju spota? A ovaj, bilo je zanimljivo, ovaj. Stvarno. Da. Ovaj, snimali smo par dana ovaj spot u studiju na Košutnjaku, u WC-u Sava centra, ovaj, gde su plave pločice i na još nekim lokacijama. Tako ja da sam odvek želeo WC-u da snimam s plavim pločicama. Ovaj, to su neke naše drugarice iz tog perioda koje su izlazile po žurkama gradskim, ajde da tako kažem. Niko od ovih devojaka nije profesionalni model bio i to, tako da sve smo... A sve pršte, kako brate, dobro izgleda svaka. Osvojili ste yes ženska srca, ono, danas to rade Buba i Đala, ono. Da. Ali to vreme ste vi ovaj, baš dominirali. Jeste, ovo je staro 20 godina, ta, okruglo. Lele. Tako da, lele, za to vreme je bilo baš nešto sveže, nešto novo. Što bi rekao moj ortak u Skoplju. Li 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 li. Naskar li li. Da, da, vaše rime, gospodine, da? Su nekako, baš sad komentarišem, Marko i Bane, ono, uvek su, ono, bacali te startove, sve ovo, ono, ali ti si uvek davao jasnu sliku, rezultat i rezime, ono, znači, što je to sve tako u toj pesmi. Znaš, ono, ko nije znao šta će, ti si mu rekao u svojoj strofi. Pa da, pa dobro, svako ima svoj neki fazon. Da. Boga mi, ova pesma, u ovaj spot kad se pojavio, a moramo spomenemo Darka Zemunca, našeg Shug Knighta, ono. Shug Knight pre Shug Knighta. Ima ono jednu pesmu Darka Hladnom, ono, to da nisam kao nikako ide. Ali nisam kao DJ prema. A, to je od Koldija pesma, da. Pozdrav za brat. Ne, nisam mislio sad na... Inače, Darku Hladnom je rođen dan danas, vidimo se posle. Nego mislim na Darka. Bebop. Bebop studio, koji je dosta tu sve nas... Roković, Darko. Jeste, jeste. Roković je sve nas držao na okupu. I evo, ja se sjećam tog njegovog poziva, to sam pričao kad sam proteran iz Bebop studija, pa me zvao Darko jednu noć, znaš, ono, moj autoritet nekako i bio je burazer, ono, prijatelj. Jeste.
A kaže, e, Đuska, ovo je keš kolica, kraljevski stil, kao, to su svetske pesme, to mora da izađe. Kao. Znaš, ono, borio se, brate, za taj rep. Ono, ceo bebop studio se borio za rep, brate. Jeste, to su bili neki stariji ljudi od nas u to vreme, koji nisu bili iz realno iz hip-hop priče, ali su skapirali to na pravi način i podržali i odradili su ogromnu ulogu za kasnije, za sve nas. Robin Hood, Sia. Da, Robin Hood, Sia, ko sve je prošao, Rhythm Attack. Ceo taj u bebop studiju, sveći se.